Ali Bog oprašta. Šta oprašta? Oprašta čak i otrov. I velikog brata, a? Bitno je da sam pobegao. Od čega? Od laži. Da li si čovek ili zver, vidiš li čemer, strah i jed, vidiš li krv, tugo i bol, da li je težak život tvoj? Da li si čovek ili zver, pamtiš li prošlost ili ne? Te reke krvi crvene tekle niz